Dobar dan i veliki pozdrav svim gledalcima i slušalcima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin dr. Duško Kuzović, arhitekta i predsednik Skupštine MOB-a. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Hvala na vašem vremenu. Najnovija situacija oko Rio Tinta. Naš prvi intervju bio vezan za Rio Tinto. Da, napravila se pauza. Koliko je to bilo planski da se, što bi naš narod rekao, da se vlasi ne dosete. I zašto je uvod cijela ova priča? Pa, Rio Tinto je projekat koji nije samo ekonomski, to je i politički, najpre vojno-politički projekat. Naime, reka Drina, nakon formiranja Republike Srpske, je postala kičma srpskog naroda i oko nje imate jednu zdravu mišićnu masu na levoj i na desnoj obali Drine, koja praktično pravi to jezgro. I više od 2000 godina ta granica između zapadnog i istočnog carstva je počela da se pomera na štetu zapada i jedući prostor zapada. Tako da je to njima zasmetalo. Tako, ako pogledamo, na primjer, formiranje Republike Srpske, vidjet ćemo da ta mišićna masa, pored kičme reke Drine, je ujedena dole, na primjer, na Goraždu, sa tim prostorom, pa je onda ujedena sa tim projektom Srebrenica, da odmah budemo jasni da je to projekat, da to nije nikakav humanitarni čin, ali i to je to. Znači, imamo rat, imamo te tekovine rata koje su pretočene u te dve enklave koje nagrizaju mišićnu masu na levoj obali reke Drine. Na desnoj obali reke Drine je također potrebno početi priču, ali kako da počneš priču kad nema rata, jel tako? Nema drugih okidača i onda ajmo da probamo preko industrije. Odmah da kažemo da sama ta priča oko litijuma je minorna imajući u vidu koje su rezerve na tom prostoru, koje su rezerve na primjer u Evropi, ali to tamo niko ne radi, pravdajući se raznim razlozima. Ne, nije priča oko litijuma, akcenat nije samo na litijumu, već i na nekim drugim materijalima kao što su borati i sve ostalo. Ja sećam, posjetili ste me malo čas, pre 3 ili 4 godine mi smo pravili analizu koliko kamiona dnevno bi trebalo da izlazi litijuma, to je otprilike jedan kamion, dok ostalih materijala koji su takozvani nusprodukt, cele te priče idu po 30-40 kamiona, naravno u izvoz. Tako da litijum jeste dobra priča i litijum je verovatno planiran da bude osnovica za plaćanje rudne rente, dok svi ti ostali materijali koji su mnogo skuplji nego litijum i traženi i potrebni za američku vojnu industriju i zapadnu vojnu industriju, oni bi bili skrivani bez prikazivanja građanima Srbije i državi Srbiji i ne bi na njih uopšte ne bi ni bila plaćena rudna renta. Mislim, to je bilo više nego očigledno. Tako da su oni rešili šta da urade. Rešili su da napadnu srce zapadne Srbije, srce gde izviru sve vode koje napajaju Semberiju, Mačvu, Srem, Beograd, to je 5-6 miliona stanovnika, jel da? I na taj način da u stvari naprave još jednu enklavu i još jednu ranu na toj desnoj obali u mišićnoj masi na strani uže Srbije. Jednostavna je priča, znači oni svaki dan će provoziti 1000 tona sumporne kiseline, nemojte mi reći da u jednoj godini neće se desiti jedna nesreća koja će dovesti do izlivanja sumporne kiseline. I da se ne desi ni jedna nesreća na toj trajektoriji uvoza sumporne kiseline koja, podsjećam, Beograđane koji vole da spavaju, će prolaziti ispod Beograda, znači prolazit će ispod Beograda, što može lako da se svakog trenutka pretvori u jednu opasnu bombu ukoliko, na primjer, srpska vlada, koja trenutno nije srpska, obrađujem se, ili ako građani Srbije budu rešeni da krenu u slobodu, ta kompozicija može lako da se pretvori u bombu koja će kasnije da praktično razori čitavo jezgro Beograda. Prema tome, tu treba biti oprezan. Pod broj 1, pod broj 2, ta sumporna kiselina kada stigne u Jadar, u to postrojenje za preradu litijuma, jednostavno može, ostajaće u toj jalovini koja će biti deponovana i između čiste prirode i te opasne jalovine će biti samo jedan ili dva sloja neke folije koje mi trebamo da verujemo da će trajati stotinama i hiljadama godina koliko je vreme poluraspada tih toksičnih materija. Naravno, to se neće desiti, plus, posjećam vas, 2014. godine, baš to mesto gdje su oni planirali to jalovište je bilo poplavljeno sa više od metar vode. Znači, ako ne pukne ta folija koja se nalazi između jalovine i tla
i ta otrovna jalovina se drenira u tlo, svakako će doći kiše i poplave koje će tu jalovinu isprati i oterati u Jadar, iz Jadra u Drinu, a iz Drine u Savu, a iz Save u Čaše preko, rekli smo malo čas, 5-6 miliona ljudi, ali sigurno 2 miliona Beograđana. Prema tome, litijum nije samo ekonomski projekat, to je, kako bi rekli, ekonomski projekat ima ulogu da snosi troškove vojno-političkog projekta, razaranja desne obale Drine, prema tome to ljudi moraju da shvate. I ta priča oko litijuma je vojno-politički projekat, a ne ekonomski projekat. Prema tome, onoga trenutka imamo tu sada nekoliko scenarija koji mogu da se razviju. Prvi scenarij je da dođe do zagađenja podzemnih voda, jer te folije ne mogu trajati večno, je li tako? Dolazi do tečenja materijala, svaki materijal se zamori, ispusti, je li da? Doći će do dreniranja tog otrova u tlo, zagadit će se podzemne vode i automatski će svi sistemi za vodosnabdevanje u Semberi, Mačvi, Sremu i Beogradu biti neupotrebljivi. U redu, mi ćemo da kažemo, pa dobro, ništa strašno, mi ćemo ljudima da dajemo flaširanu vodu, jel da? Međutim, sve fabrike flaširane vode u Srbiji su u vlasništvu kompanija koje su iz istog tog kolektivnog zapada i onda se postavlja pitanje, pa šta će oni da rade? Hoće li oni da iskoriste prednosti tržišta? Ili će da kažu, o, narode, baš nam je žao, evo vama besplatno flaširana voda. Ne, naravno, oni će da kažu, aha, više nema konkurencije pijaćoj našoj flaširanoj vodi od strane vode iz Slavine, sad ćemo mi tu našu vodu iz raznih razloga da podignemo sa cenom u nebesa. Šta ćeš, moraš da piješ vodu, evo sad su ove vrućine i svako od nas pije čak 3-4 litra vode dnevno, šta ćeš da kažeš, daj šta daš, samo daj koliko košta, samo ako ništa da pomognem da spasem dete ili majku ili oca ili ako već nećeš da misliš na sebe. Prema tome, neko će reći, aha, pa sad će tu da nas zaštiti država. Koja bre država? Država ne postoji. Država u Srbiji je okupatorski režim i on uopšte ne vodi računa o interesima građana, već vodi računa o interesima stranaca. Jel da? Nema inspekcije koja će da kaže, slušaj, zašto si ti podigao tu cenu vode kad je tako kriza u zemlji, jel da? I onda jednostavno će da se desi ništa. Podsećam vas, setite se kad su bile one crvene alge u Užicu, kada je voda, flaširana voda u prodavnicama za jedno veče skočila 3-4 puta i niko nije izašao kod tih trgovaca da kaže šta si to uradio. Pa ljudi, ovo su ljudi, nemaju vode, razumete? Ne, jednostavno, niko od vlasti nije reagovao, e, tako će se isto desiti. Niko od vlasti već 20 godina ne reaguje u Zrenjaninu da kaže stanite, Srbijo, nećemo da pravimo međunarodni dan Kojota koji su pred istrebljenjem. Danas pravimo dan obeležavanja na žrtve koje podnose naši Zrenjaninci zato što nemaju pijaću vodu. Niko o tome ne govori. Prema tome, nemojte se računati da će neko zaplakati za vama. Niko neće zaplakati za vama. Nemojte da u sebi gajite taj osjećaj žrtve koji je okupator razvio kod vas, nemojte da hranite to kalimera nepravda patotije koji je okupator razvio u vašoj duši, znači niko neće zaplakati za vama, plaćat ćete basnoslovnu vodu, niko neće imati da vas zaštiti i zašto bi sebi dozvolili takvu opasnost? Prva stvar. Druga stvar, pitam one ljude koji se bave poljoprivredom. Ako ćete ljudima da dajete flaširanu vodu, šta ćete da radite sa ovcama, kozama, konjima, kravama, je li tako, magarcima, kokoškama, psima, mačkama, hoćete njima da kupujete flaširanu vodu ili ćete da ih pustite da piju tu otrovanu vodu pa da umru malo kasnije u najgorijim mukama ili ćete ih pustiti da se snalaze. Šta životinja zna da li je ta voda ispravna ili nije? Znači, društvo za zaštitu životinja upravo trebaju prva da stanu protiv projekta litijuma i da kažu slušajte, bez obzira što mi dobijamo novac za naše projekte sa zapada, je li tako, da branimo i brinemo se o životinjama, taj projekat može da ugrozi životinski svet i mi jednostavno ne želimo da se to desi jer će doći do nestanka pijaće vode. Dalje, imate ogromne hiljade hektara, na desetine hiljada, stotine hiljada hektara,
obradive površine koje su trenutno sve pod kukuruzom, suncokretom, povrtarskim kulturama, krompirom i šta sve ne, pogledajte samo Dušana Tufekđića i Šapca koji to jako dobro radi. Šta će se desiti sa tim? Hoćete da zalivate te povrtarske kulture sa vodom iz cisterni? Mislim, da. Tako da, znači, u slučaju jednog akcidenta, bilo da je izazvan poplavom ili da je izazvan prodorom otrovnih materija kroz tu zaštitnu foliju, bit će isključen kompletan sistem za snabdevanje vode za preko 6 miliona ljudi, bit će isključen sistem za snabdevanje vodom svih životinja i bit će isključen sistem za sve obradive površine. To će biti prostor koji će imati drveće, koji će imati travu, ali tu travku nećete moći da uzmete jer će biti otrovana ili će biti jednostavno sve pretvoreno u pustinju. Postavlja se pitanje pa kome odgovara to zemljište? Nikoga neće kupiti zbog toga što je, zato što će da gaji poljoprivredne kulture jer to neće moći. Nikoga neće kupiti da bi se tu naselio jer neće biti vode, a s druge strane bit će sve sprženo. Jedini koji će biti zainteresovan za to, za tu vašu kuću, štalu, ne znam, čardak, šupu, vikendicu, njivu, šumu, će biti Rio Tinto ili rudarska kompanija koja će vam onda reći, slušaj, sad ti ja postavljam pravila po kojima ću ti otkupiti zemlju. Neko, ova zemlja vredi koliko ja procenim, jer samo ja mogu da je kupim, jer meni treba za moje postrojenje, jel da? A ne ti ili neko drugi. Bez konkurencije oni će se pojaviti na tržištu i počet će da otkupljuju zemlju. To je to. I to će od prilike biti kraj. Trujući kompletno tu teritoriju, sasvim jednim akcidentom, oni mogu da kažu, pa šta, smo mi krivi, evo, Bog je poslao kišu koja je poplavila jedan metar jalovište u kome se nalazi to i odnelo sve u Jadar, odnelo viša sila, jel da? Mi nismo krivi, eto, tužite nas. Dolazimo na sledeću fazu, s obzirom da vidim da sada se intenzivno priča oko toga. Ja postavljam pitanje, za koga radi pravosuđe u Srbiji i tužilaštvo? Za koga radi Ustavni sud? Ustavni sud se izjasnio nenadležnim za briselski sporazum, a na drugoj strani u roku od 48 sati se izjasnio kao nadležan po pitanju Rio Tinta i to ko je podneo to pismo. Pogledajte, podnelo je, koliko se ja sećam, jedno fizičko lice, no name, koji ima samo jedan ili dva pogotka na Google, na pretraživaču Google. Prema tome, očigledno je da je Ustavni sud prodat pod potpunom kontrolom stranaca, očigledno da je sudstvo pod potpunom kontrolom stranaca, kao i tužilaštvo. Ja se izvinjavam što to kažem, ali moramo početi da govorimo činjenicu, istinu, jer jednostavno vreme je da kažemo dosta. Prema tome, ne očekujte od suda neku posebnu pravdu, jer neće stati na vašu stranu. Ne očekujte neku odštetu za to, pa sad da vam neko obećava, vi ćete postati milioneri. Sećate se ono kad je krenula tranzicija i svi su obećavali su da će svaki od nas biti vlasnik najmanje fabrike, ako ne i nešto više. Samo je se ostalo pitanje da vidimo ko će da radi. Ispostavilo se da je sve bila laž i da su svi bili dobro opljačkani i prevareni. E, isto tako će biti ovde. Oni će obećavati ogromne štete, međutim, sud će da kaže mi nemamo osnovu i on će da kaže pa eto vidite, stranac će da kaže pa eto vidite, ja sam hteo da platim, ali kako da vam platim kad taj sud kaže nema potrebe, nema krivice. Tako da, ljudi moraju da shvate da nema oslonca na sud. Isto tako sva rešenja koja se, to ćemo kasnije govoriti šta se dešava i kako se igra oko toga, sva rešenja koja se oslanjaju na sud su jalova i bez kako bi rekli, nekog posebnog efekta u praksi i jednostavno ostaćemo na cedilu. Imamo opciju, znači da kažemo sada neću, na neki od načina koji donosi rezultat u praksi, ili da ćutimo i da čekamo tu kritičnu situaciju i onda da se kao zadnja, da izvinete na izrazu stoka, bežimo i povlačimo. Ja znam i trenutno vidim da je takva praksa u Srbiji, jer u Srbiji su preuzeli rukovodstvo već više od dve decenije ljudi iz onih krajeva koji su pobegli iz onih krajeva koji su trenutno pod stranom okupacijom. Ne zaboravite da ti ljudi tamo
nisu mogli da naprave svoju državu jer nisu imali hrabrosti ni spremnosti da se žrtvuju za tu zemlju, dok su naši preci ovde i odricali se i bila im odvođena deca u ropstvo i ginuli su, ognjišta su nestajala, ali smo došli do slobode, jel da? Jer smo svesni koja je cena države i koja je cena slobode. I sada ti dolaziti neko ko nije imao hrabrosti, ni on, ni njegovi preci da stvore državu, dolaze ti i počinju da ti pričaju šta je potrebno. Izgubili su, praktično svojom slabošću izgubili su Kosovo, došli su u Srbiju i sad nam pričaju kako treba da se vodi država. Svojom slabošću, kukavičlukom, izgubili su SAO Krajinu i Slavoniju i Baranju, pa nam sad pričaju kako treba da se radi, izgubili su Hercegovinu i sad dolaze da nam pričaju šta to treba da se radi sa državom. Nama, čiji su preci krvarili tokom Titovog okupacionog režima, tokom Drugog svjetskog rata, tokom Prvog svjetskog rata, Balkanski ratovi, Javorski rat, onda da ne nabrajam dalje, ceo taj Drugi srpski ustanak, Prvi srpski ustanak, pre toga kakvi zločini koji smo, znači mi smo stvorili državu od pustinje. I sad ti dolaziš nama da pričaš kako treba da se odnosi prema slobodi i kako treba da se odnosi prema državi. Vrati se na Kosovo, na primjer Savu, pozivam Savu Manojlovića, da se vrati u Prištinu i da tamo lepo uredi odnose, pa kad uredi tamo odnose, da se vrati ovde i da nam kaže kako to treba da se bori za isto tako one Hercegovce koji su došli, pa nam pričaju ovde o nekom nacionalizmu, koji nam popuju o nacionalizmu i koji su u stvari od nacionalizma napravili šovinizam. Oni nam pričaju o tome, vratite se tamo, vi gospodo koji ste došli iz Krajine, vratite se tamo, pokažite nam, dajte nam tu lekciju iz stvaranja države, pa onda dođite ovde da zajedno diskutujemo o tome šta treba uraditi sa užom Srbijom, Vojvodinom, koja je stečena iz nekoliko navrata u krvi. 28% jugoslovenske populacije, a govori se da je preko 40% populacije uže Srbije stradalo u Prvom svjetskom ratu. To je cena slobode. Jeste li spremni, znači, da vas troje, od vas troje, otac, majka i sin, preživi 1,2? Znači, ako ste spremni da za tu slobodu i svoje tročlane porodice date 1,8 članova, onda vi možemo da razgovaramo o tome. Ako niste spremni, molim vas, sklonite se i nemojte nam smetati. Prva i osnovna stvar. Druga stvar, moram da citiram Dragoša Kalajića i da ih podsjetim, znači da njihovo kmečanje i jadikovanje i oportunizam samo nam smetaju. Ako ne možete da budete Srbi i da nosite teret srpstva, sklonite se i nemojte nam smetati. Ako vas neprijatelj pošalje, budite sigurni da ćete podleteti pod mač kao što i svaki neprijatelj je u istoriji uže Srbije podletao pod mač. To je u principu moja poruka na početku emisije, a možemo kasnije da idemo u detalje. Jasno. Jadar i Rađevina, sve je spremno za taj veći projekat. Natrium-ionske baterije, niko o tome više ne govori. Kao što ste rekli, sam litijum i nije pozadina svega ovoga što se dešava. Zapravo je sve to politizovano i politička je pozadina. Kako u tom kontekstu posmatrati ostale ekološke probleme koje imamo, pre svega na istoku Srbije? Sve je to jedan sistem i jedna greška vlasti. Uzimanje zlata i svega, i sve je to jedna ista agenda kad se uveže. U principu to je jedna ista slabost postojećeg okupacionog režima, znači ti ljudi nose naše imena i prezimena, ali oni nemaju veze sa nama. Oni rade za stranca, stranac ih je namestio, stranac im daje zadatke, oni ispunjavaju zadatke stranca i oni su jednostavno jedna prazna ljuštura. Stranac da može, da mi imamo grešku u zakonu, pa na primjer da magarac ima matični broj, pa time bi mogao da bude biran, jel tako, na skupštinsku listu, ne znam, listu odbornika u gradu ili opštini, ili da čak vodi ministarsku funkciju, narod je toliko u knockdownu i ošamućen da bi stranac komotno doveo nekog konja ili magarca ili mazgu ili šta već na to mesto, a da narod ne bi jednostavno reagovao. Isto je, nema tu puno neke velike razlike, izvinjavam se što sam možda vulgaran, ali svi ti ljudi koji obavljaju taj posao,
trenutno, koji vrše dužnosti državne uprave, svojim istorijatom, iskustvom, znanjem, postignućima ili sa drugom stranom, na drugoj strani, mračnom stranom svoje ličnosti, oni pokazuju da su oni obični okupacioni nameštenici. Znači, okupator mu donese papir, on to potpiše, iskoristi pravo, jer ima matični broj, jel da? Možda bi mogo, na primjer, neki otisak kopita da bude kao neki plan B, u slučaju da dođe do prevelikog otpora stanovništva, i to rešenje se daje na izvršenje. Praktično, taj čovek koji tu radi maksimalno zloupotrebljava demokratski sistem u Srbiji, a sa druge strane, ti ljudi koji ga postavljaju, to su uglavnom zemlje kolektivnog zapada, i one još više zloupotrebljavaju taj demokratski sistem. Prema tome, zemlje koje nam govore kako treba da bude demokratija u Srbiji su zemlje koje najviše zloupotrebljavaju demokratiju u Srbiji. To je sramota, ali to naša vlast treba da kaže. Treba da im kaže dosta. Momci, ovde je crta. Prvo, sprovedite izbore u Americi kako treba, sprovedite izbore u Francuskoj kako treba. Nemojte nam pričati da je Annalena Baerbock maksimum nemačke kulture i nemačkog društva na toj funkciji. Mislim, kakva je razlika između Marka Đurića i Annalene Baerbock? Mislim, ja tu ne vidim neke kvalitativne razlike. To je jedna epidemija, generalno epidemija koju praktikuju po Evropi. Prema tome, treba prekinuti bilo kakvu komunikaciju sa njima, zatvoriti komunikaciju u pogledu političkog uređenja i demokratskog procesa. Svakog ambasadora koji se usudi ili drzne da komentariše izborni sistem, bilo šta, istog trenutka dati mu 24 sata da napusti Srbiju, kao i sve ostalo njegove saradnike. Pa kad se to desi 3-4 puta, i ambasadori će stati da se mešaju u politički sistem. Naprimer, mi smo pre 3 godine, profesor Kalajžić, ja, bili su sa nama Igor Radošević i još par ljudi. Da, bili smo ispred australijske ambasade, predali smo protestnu notu u kojoj smo tražili da Australija opomene svoje firme, kao što je, na primjer, Rio Tinto, da ne zloupotrebljavaju političku krizu u Srbiji. Znamo mi da je Australija zajedno sa Sjedinjenim državama i Britanijom i napravila političku krizu da bi pljačkali Srbiju. Znači, nisu oni napravili političku krizu zato što su brali jagode pa im se to desilo, nego su napravili političku krizu da bi lakše pljačkali Srbiju. Prvo ljude, a potom i resurse. I šta je se desilo? I da ambasador povede računa da se ne meša u unutrašnje stvari Srbije. Znači, 2 stvari smo tražili, da ponovim. Ne zloupotrebljavajte političku krizu da bi vaše firme stekle prednost, nezasluženu prednost, pod 1. I pod 2, kao ambasador, vodite računa i ne mešajte se u unutrašnje stvari. Nakon toga ambasador je prestao, ako obratite pažnju i vidite ambasadora ka Australije, nakon toga nije se mešalo u komentare oko Rio Tinta i oko svega. Znači, to ima efekta ako znaš i ako hoćeš i ako smeš da to radiš u praksi. Ali ja bih voleo da iskoračimo jedan korak napred i da napravimo paralelu između onoga perioda kad je podizana svest i ustanak protiv Rio Tinta i onoga što se desilo kasnije, ako mi dozvolite. Prvo, svaka pobuna ima 2 dela. Prvi deo je kada podižeš narodnu svest, a drugi deo je kada to narodno osvešćivanje prevodiš u neki rezultat u praksi. Znači, ovaj prvi deo je u stvari možda 80% nekog protesta, a 20% je onaj drugi deo kada to pretočavaš u praksu. Možda čak i manje od toga. Taj prvi deo od 80% traje mnogo duže nego ovaj drugi deo. Taj drugi deo ne treba da traje od 2 do 3 dana, jel da, to vam je finale, pesnica koja ako nema skupštine i vlade mora da se realizuje na ulici i to je to. Dok prvi deo je pre svega neizvestan, jer vi ulažete u nešto, a ovamo imate izvestnost u tom drugom delu jer imate masu ljudi iza sebe. Videli ste, bilo je preko 100.000 ljudi koji su se pojavili osvešćeni na protestu oko litijuma. To ih nije sazvao Savo Manojlović, nego oni koji su išli od sela do sela,
Mušiće, Mušići, Gornja Dobrinja, Srednja Dobrinja, ne znam, ostala sela, da ne nabrajam dalje, Pranjani i tako dalje, koji su objašnjavali ljudima šta treba da se radi. Ja se sećam, na primjer, da smo dolazili u Mušiće, to je jedno selo oko Gornje Dobrinje, gde su ljudi bili potpuno sluđeni. Oni jednostavno nisu verovali da im to njihova vlast, koja na televiziji priča jedno, jel da, priprema i nudi. Oni su bili u okviru tog eksploatacionog polja za litijum koja se bazira na Gornjoj Dobrinji. Sasvim slučajno. Sećam se, na primjer, Tatojevica, sećam se Donja Dobrinja, tog skupa u Donjoj Dobrinji, tada se još nije pojavio Simović, kada smo govorili ljudima upravo o posledicama toga. Bilo je mnogo ljudi nevernih. Sećam se, na primjer, protesta u Gornjoj Dobrinji, to je kasnije, kada sam pozvao provinciju da kaže Beogradu da neće da kopaju, da se dozvole da se kopa litijum, niti da se rade istraživanja, tada je bilo većina ljudi koji su bili u SNS-u. Ali su bili svesni da to što su u SNS-u je, kako bi rekli, bio mamac i pokrivalica za nešto drugo što su bili uvučeni. Sećam se protesta u Pranjanima, gde su mi ljudi prilazili i govorili da oni ne žele iz Pranjana da budu tu, zato što eto, su neki od Pranjanaca, da ne pominjem imena, baš što su uključeni tada prvi put u protest protiv litijuma. Ja sam im pozvao da zaboravimo sve te razlike, upravo baš zbog toga, znači da zaboravimo podele i da svi stanemo u jedan front. Tako da su vremenom se uključili u celu tu priču i Simović, i Ljena Bralović, i Igor Radošević, i mnogi drugi, nažalost i taj Ivan Bjelić, koji je trenutno predmet mnogih kritika sa pravom. I međutim, ispostavilo se da je neko taj prelomni trenutak kada prelazite iz te prve faze u drugu fazu iskoristio. Ko to može da iskoristi? Pa onaj koji ima pare i onaj koji ima moć da utiče na ljude. To nije Savez Golubara. Tako, to nije ni udruženje proizvođača rakije Kazan. To su strane kompanije, strani fondovi i obaveštajne službe. Oni ljudi koji su bili beskompromisni, koji su tražili rešenje za Rio Tinto bez razvlačenja, cirkuziranja i svega ostalog su bili isključeni, pa nemate nigde ni Zvezdana Karlmana, ni Marije Olimpić, ni moje malenkosti. I pojavili su se neki ljudi koji su počeli da vodaju po Srbiji kao mečke na pozornici. Oni su pričali, razumete, svašta radili i na kraju kako je se završilo. Ta ogromna energija koja je stvorena u toj prvoj fazi, neko je preuzeo, otišao kod Aleksandra Vučića, izašao i rekao, idite kući, sve je rešeno. Nije rešeno dok se uzrok problema ne ukloni, a to je Aleksandar Vučić i njegova kvislinška vlast. Tada će sve biti rešeno. To vam je kao kad imate, vi ste rekli sad Majdanpekovu, ja ću vam reći, imate Rekovac, imate Gornju Dobrinju, imate Linglong u Zrenjaninu, imate Perlez, imate Bosilegrad. To vam je kao da imate požare. Razumete? I sad imate dva rešenja. Jedno je rešenje da imate nekog palikuću koji ide i pali požare, a vi za njim idete i poštujete političku korektnost i gasite te požare, ili da uvatite tog palikuću da ga izvedete pred sud. To su vam dve opcije. To su vam dva rešenja. E, oni su prihvatili da prave taj cirkus, šetali su te ljude, ali sve što dalje od problema, što dalje od problema, sad bih citirao Ljubu Stefanovića, Ljuba sa Slavija Info, koji je rekao za Savu Manojlovića da ih je šetao što dalje od problema, kad su bili ti protesti i šetnje i sve ostalo, i to je odlično primetio. Ili možete da im čitate pesme. Zamislite da Rio Tinto stoji iza stakla i gleda šta se dešava dole. Neki ljudi protestuju, ugroženi su im životi, ugrožene su im ognjišta, ugroženi su im porodice, deca, grobovi predaka. I šta oni rade? Daju mu crveni karton. Pa onda udara onaj crveni karton, ukaže pa ovo kineski crveni karton, idi mi donesi nemačke crvene kartone, možda budu efikasniji, pa onda daju te crvene kartone iz Nemačke, pa ono nema nikakve prakse. Onda oni kreću u novi stepen
pritiska i počnu da čitaju poeziju. Onaj Rio Tinto kaže, Bože, Gospode, hvala ti za ovakve neprijatelje. Aleksandre Vučiću, molim te, pošalji mi ove u Mongoliju i u ostale, i u Gvineju i ne znam, u sve ostale rudnike da imamo, jer ovo su pravi neprijatelji. Ovo su pravi neprijatelji koji sigurno neće dovesti do rezultata. Koji je naredni stepen? Sećate se onoga ispred vlade. Znači, u vladi ne sedi vlada, to valjda svi mi znamo, u zgradi vlade u Nemanjinoj, već u palati Srbija. Izađe i kaže, Ana, izađi. A Ana se toliko mučenica uplašila da odmah je zvala Amerikance. Amerikanci su poslali 6. flotu, jer je to tako bilo strašna i napeta scena. Hoću da kažem sledeće. Imali ste 100.000 ljudi koji su uz nečiji novac, nečije vreme, nečiju žrtvu i nečije odricanje bili osvešćeni i dovedeni u stanje da promene nešto. Vi ste prihvatili da za račun službe, za pare stranih agencija, preusmerite tu narodnu energiju u nešto sasvim drugo i da, naravno, nećete da kažete idite kući, nego ćete da ih uhvatite, da ih vozate, da što više njih shvati besmisao tog protesta i da na kraju kažu, ma, beži, ja u ovome neću da učestvujem, ubij me, radi sa mnom šta hoćeš, ali ja više ovo... I to je bio ceo cilj. Nakon toga, u tom finalu, umjesto da ta bujica od 100.000, 200.000 ljudi se sruči na izvorište problema, na mesto gde živi Palikuća i njegovi organi, ta bujica se sručila na tabananje po nekim autoputevima, što dalje od problema, na recitovanju poezije, na davanju crvenih kartona i ništa. Ništa se nije desilo. Znači, neko je saučestvovao svesno ili kao korisni idiot u projektu obaveštajne službe, što naše, što strane, za potrebe strane kompanije, a verovatno i sa stranim parama, u projektu gašenja svesti Srbije. Zato ja ovog puta hoću da opomenem sve te ljude koji to rade, tu ozbiljnu prevaru, da ljudi koji su ugroženi na terenu, ugroženi su njihovi životi, njihova imovina. Imovina koja je tu najmanje 6, 7, 8, 10 generacija. Ugrožena su im ognjišta, ugroženi su im snovi, ugroženi su im budućnost. Njihova deca. I nemojte se igrati sa tim. Čak i da izbegnete njihov bes, a nećete, to je nemoguće, čak i da izbegnete njihov bes, stiče vas sudbina ili Božja ruka ili kako god vi hoćete nazovite to. Znači, ta kazna će vas stići. I taj novac koji dobijate, te pohvale, ono kao mali džaja, što vas hvale kako ste vi pametni, pa vam daju nagrade za vaše doktorate, pa vas protežiraju na svim televizijama, je u stvari jadna i bedna i nikakva gorka satisfakcija za onaj zločin koji činite prema svom narodu. A ja ipak smatram iz nekog ličnog iskustva koje je prilično, nažalost, jer sam živeo na Balkanu i živim i dalje, Bogu hvala, u Srbiji, da je bolje da vas dohvati narod nego da vas dohvati Božja ruka pravde. Znači, molite se Boga da vas dohvati narod. A između naroda i suda, molite se Boga da vas dohvati sud. Znači, nemojte bežati od kazne, jer za sud ćete vi samo odgovarati. Ako vas narod dohvati, odgovarat ćete i vi i vaša porodica. A ako vas Božja ruka dohvati, odgovarat ćete i vi i vaša porodica i vaša pokoljenja. Pa eto, imate sad jednu paletu, pa izaberite šta vam najviše odgovara. Leto je i većina ljudi nije u Beogradu, na odmorima su. Da li zbog toga Vučić izabrao ovaj trenutak da aktivira priču oko Rio Tinta? Da li očekujete da se omasove protesti od septembra, baš vezano po ovom pitanju, da dođe do reakcije naroda? Kako vi to vidite i šta kaže Sava Manojlović kod Ljube na to što je vozao narod? Da ga pitao Ljube što voza narod? Ne znam, nemam želu da zaslušam takve emisije, kao što niti Savu Manojlovića, niti Aleksandra Vučića. To je jednostavno ista škola i tu sad ne treba puno, ne treba trošiti dragocen i jedinstven i neponovljiv život na takve stvari. Bolje gledati fudbal, na primjer, iako ne volim ni to. Prvo, mislim da je hteo da iskoristi leto, kada su ljudi na odmorima, kada je manji potencijal
za pobunu, da progura jednu stvar koju se trudi da progura. Nažalost, pozivam našu bezbednostnu informativnu agenciju da stane uz narod. Ne da govori da je projekat Rio Tinto svršena stvar. Nemojte to da radite. Pozivam policiju da ne diže ruku na narod ako narod izađe na ulicu. Jer taj narod, to je njihova budućnost. To su njihove plate. To su sve privilegije koje su do sada imali. Svako ko bude stao na stranu Rio Tinta od državnih službenika, državne administracije, policije, bezbednosne službe i vojske, reskira sutra nečastan otpust iz državne službe, pod jedan, što podrazumeva da nema penzije, nema građanskih prava, a ako je veći zločin, nema građanskih prava i za nekoliko njegovih generacija u buduće. To ljudi moraju da znaju. Jer jednostavno te igre, ljudi kažu pa neće biti kažnjeni, neće biti kažnjeni. Nisu kažnjavani zato što imamo jedan kontinuitet vlasti. Mi praktično od dolaska Karađorđevića imamo jedan snažan britanski uticaj koji se prelivio u Prvom svjetskom ratu, pa je Srbija tako iskorištena da završi posao Britancima protiv Austro-Ugarske i čitavog germanskog korpusa u Evropi. Nakon toga je u Kraljevini Jugoslaviji također bio ogroman britanski uticaj. Za vreme Drugog svjetskog rata, setite se da su Britanci prvi koji su izdali ravnogorski pokret u Srbiji. I sa dolaskom Tita oni su nastavili svoje razaranje. Praktično, mi u zadnjih 100 godina smo imali rat i mir kao nastavak rata samo drugim sredstvima. Prema tome, oni su svakako štitili svoje pozicije u Srbiji, zato nije bilo kazne. Ali ovaj put se stvari menjaju i mislim da dolazi trenutak kada će doći do radikalnog promjene i da će konačno prestati anglosaksonski, a posebno britanski uticaj u Srbiji. Onoga trenutka kad se desi taj lom, ne samo oni koji su trenutno živi, već i mnogi drugi će morati da budu preispitani, jer ta katarza je neophodna. Neophodno je da dođe do katarze i to do preseka stanja. Tako da nemojte misliti da će ovaj put se desiti drugačije. Osim ukoliko ne pobiju sve nas koji smo pripadnici, kao što je, na primjer, MOBA i još nekoliko časnih organizacija i pojedinaca, koji se zalažu za promjenu sistema, a ne da sjaše Kurta da bi uzjahao Murta. To je prvo. Drugo, one Murte koji se spremaju da uzješu kada sjaše Kurta, opominjem, da se ne mešaju to. Znači, neće im za tih godinu, dve dana koliko budu jahali na narodnoj grbači, neće im baš biti toliko dobro, niti će moći da skupe toliko novca da pobegnu sa mesta zločina i da ih žrtva ne stigne i da ih i da ne namiri svoje račune. Isto tako moraju da to shvate. Tako da ne mešajte se u to, ne koketirajte sa američkim, britanskim ambasadorima, nemačkim ambasadorima, pa čak ni ruskim i ostalim. Držite se svog naroda i sudbine svoga naroda, iz njega ste ponikli i od njega očekujte i presudu o tome šta ste radili. Dalje primećujem i tendenciju da se ljudima priča o tome kako ćemo mi da dobijemo Rio Tinto na sudu. Pa onda se neprestano na televizijama, primetili ste da je to ogroman prostor dat na tim državnim televizijama, pod režimskim televizijama ne smatram samo RTS, Pink i Happy, već i Nova S i N1, to je jedan isti paket, samo za dva različita segmenta društva. Primetili ste da ogroman prostor se daje priči kako, eto, pogledajte, Rio Tinto ne plaća porez, Rio Tinto je krši zakon od Rio Tinto krši zakon od sjajno. Napišite tužbu i obratite se sudu. Kom sudu? Pa onom sudu koji je kao ustavni sud, jel tako, proglašavao se za sve stvari nenadležnim, osim kad je potrebno da bude interes Rio Tinta, odnosno anglosaksonskog društva. Jel vi mislite stvarno da ćete uz tužbu koju je napisao ne znam ko, moći da na sudu koji nije naš, koji je pod potpunom kontrolom okupatora, da dobijete pravdu? Ja u to ne verujem. Dobit ćete zamajavanje, to je prva stvar, narod će očekivati rešenje bez razlike i kupovat će se vreme dok će na drugoj strani Rio Tinto da završava svoje poslove. Sa njim i Kinezi i svi ostali. Prema tome, razvući će se vreme. Jedan deo građana će reći
koji je korak pred osvešćenjem će reći, pa slušaj, što bi ja se sad opet izlagao riziku i opasnosti, to će da reši taj advokat za mene na sudu. To što je tako kako jeste, to neće niko da obrati pažnju. Jel da? Suština je zašto ljudi veruju u teorije zavere. Mnogo je jednostavnije u ovom trenutku verovati u teoriju zavere nego gledati tu istinu kao istinu i kao činjenicu, jer ako konstatuješ da je to što vidiš istina, a ne teorija zavere, ti ćeš morati nešto da preduzmeš. A ako preduzmeš nešto, a ti nemaš hrabrosti da preduzmeš nešto. Prema tome, ljudi više vole i prihvataju teoriju zavere, jer na taj način beže od činjenice da ukoliko konstatuju istinu, da će morati nešto da preduzmu. To je prva stvar. Druga stvar, većina muškaraca je ovdje frustrirana, jer sve ono što je stečeno tokom rata, ti to vidiš kako to se krčmi. Pripadnici nekih pokreta i koje čega, oni to sada masovno razdaju. Zato ja i kažem, mi smo u permanentnom ratu, nema spavanja jer smo mi na granici i to nam je to. Prema tome, ne zamajavajte narod, ne svrzajte narod, nečije ognjište je u pitanju, možda to za vas ne znači ništa jer ste napustili ga na Kosovu i rekli ja to ništa ne mogu, kako ništa ne možeš, učini nešto pa mi reci da ne možeš ništa. Ne mešaj se u stvari države koja je ovdje krvavo stečena, jer mi vidimo da te protežiraju stranci, vidimo po finansijama koje dobijaš, vidimo po prostoru na medijima koje dobijaš. Ne čini to. Ili se povuci, ili nemoj smetati onima koji su spremni da reše problem Rio Tinta onako kako može i kako mora. Kako može da se reši problem Rio Tinta? Jednostavno, ne može preko suda, ne može pevanjem pesama, ni refleksivnom poezijom, ni patriotskom poezijom, ne može ni crvenim kartonima, ne može ni šetnjom. Može tako da se 100-200 hiljada ljudi skupi ispred predsjedništva i vlade Srbije, da rok od 24 sata, da vlada i predsjednik podnesu ostavke i da se formira privremena vlada. 24, ne desi se to, a neće se desiti. 24 sata i 1 minut narod mora da preuzme vlast. To je prva i osnovna stvar. Druga stvar, to neće biti branje jagoda. Znači, nećemo ići u šetnju, u laganu šetnju, rekreativnu turu. Ne, to će biti teško i može biti opasno. Jedan deo policije će stati na stranu naroda, jedan deo policije će potegnuti pendreke i udariti na svoj narod. Postoje mnoge policijske formacije koje imaju odlične prihode i koje su direktno podređene stranim ambasadama, nekim. I te jedinice pozivam da to ne čine, da ostave svoj narod na miru. Znači, mi u ovom trenutku ne smemo da dozvolimo da ovaj kritičan trenutak paraziti preuzmu vlast pa da se nastavi taj kontinuitet okupacije. Mi u ovom trenutku moramo da prekinemo to, imamo istorijsku odgovornost i istorijsku priliku da presečemo taj kontinuitet okupacije i da konačno dovedemo situaciju da Srbi iz Srbije vladaju u Srbiji. Jasno. Što se tiče lažnih elita u Srbiji, kako to komentarišete? Koja je zapravo njihova uloga u svim mojim malverzacijama, tako kažem? Kod nas važi priča da su elite izdale narod. Međutim, kod nas ne postoje elite, pa i one nisu ni mogli da izdaju taj narod. Da krenemo sada, pa da vidimo par koraka unazad. Prvo, šta je sada elita? Elita su političari, elita su estradne zvezde, elita su fudbaleri. I to je to. Jel da? Pre svega političarima se dodaje to elita, da bi im se dala težina, jer oni nemaju nikakvu težinu. Oni su ljudi koji ne postoje, imaju, nažalost, neko telo su okupirali, ali oni dušu nemaju. Njima se kupuju diplome, njima se kupuju odela, njima se pišu govori i oni se vode i prikazuju se kao političar komada jedan na događaju tom i tom. Prema tome, oni nisu elita. Sa druge strane, ko su dalje elita? Estradne zvezde. Da li može da bude elita onaj koji je neprestano u alkoholu, u narkoticima, u laži, u prevari, u liniji manjeg otpora i svemu ostalo? Ne može da bude to. Prema tome, ni oni nisu elita. Oni u stvari, ove dve kategorije služe da zauzmu mesto
to što se zove elita, da slučajno ne bi oni stvarno koji su elita došli i postavili se na to mesto i narod onda počeo da posmatra. Aha, ovo je elita, prava elita, a ovo je takozvana lažna elita. Bože, koja je ovo šuplja priča od političara i svega ostalo. Znači, oni namerno guraju to mesto. Znači, u svakom društvu nema puno mesta za elitu. To je par mesta, nekoliko mesta u odnosu na broj stanovnika. Tako da oni pokušavaju da to mesto zauzmu sa svim i svačim, samo da to ne budu pravi ljudi. A pravi čovjek onda kaže, slušaj, mene ne zanima da budem elita u društvu koje se miri sa takvom situacijom. Vraćamo se korak nazad, sećamo se 90. godina, kada je takozvana elita koja je došla iz socijalističkog perioda, trebala da nešto preduzme. Znači, došlo je pad Berlinskog zida, došle su duboke tektonske društvene promjene i narod je okrenuo se kome? Pa neće se okrenuti fudbaleru, nego se okrenuo eliti i rekao, šta sada radimo? Kuda da idemo? Šta da činimo? A elita je onako nezvereno gledala, većina njih je zbrisala. Što u London, što u Pariz, što u Monte Carlo, što u Ameriku. I to je bio njihov odgovor na sve to. Pa zašto? Zato što i za vreme socijalizma je bila ista politika. Znači, u društvu treba elita, ne dozvolimo da pravi i kvalitetni postanu elita, već postavimo naše kao elitu i onda te naše kao standard na silu utiskujemo u ostatak naroda. To je otprilike isto to. Šta je suština? Idemo dalje unazad, vratimo se u Kraljevinu Jugoslaviju, kada je radi opšteg i velikog interesa širom otvorena vrata Srbije, koja je, rekao sam malo čas, preko 40% svoje populacije dala za tu Jugoslaviju. Znači, da ne razmazujemo taj uspeh na ljude iz Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer su oni borili na strani Austro-Ugarske. Znači, nemojte, video sam neki dan neki dijagram gde se kaže da su jugoslovenski narodi da su dali toliko i toliko. Kako jugoslovenski? Kad su pobedu izvojevali samo Srbi i Crnogorci. I niko drugi. Ta kraljevina Jugoslavije, odnosno SHS, je praktično žrtvovala svoju srpsku elitu zarad te velike ideje, tako, po znacima navoda, o Jugoslaviji. I onda su prihvatili kojekakvu elitu koja je bila potpuno sluđena i koja je nastala u stvari kao jedan, kako bi rekli, potčinjeni sloj Beču i Budimpešti iz takvog situacije kad on u sebi gaji osjećaj počinjenosti, on ne može ni da bude elita, jel da? To je to. I praktično mi smo na Balkanskim ratovima izgubili svoju elitu i nismo uspeli do tada da je uopšte povratimo. Znači, non stop je to bila substitucija elite, zamena za tu elitu ili lažna elita. Daj da Srbi ne izrode ponovo svoju Milenu Petrović Barili ili, ne znam, sve one koji su izginuli u Prvom svjetskom ratu za tu domovinu, za tu slobodu. Daj ti nama neke druge koje ćemo na silu da implantiramo kako u Kraljevini Jugoslaviji, tako i za vreme Titove Jugoslavije, tako i za vreme Miloševićeve Srbije, tako i danas. Mi praktično nemamo elitu. Moj ujak je rekao jednu odličnu rečenicu, a to je, ja mogu da upalim traktor i da razvalim vrata Skupštine i da uđem i u kabinet predsjednika ako to treba. Ali šta ja da radim sa tom foteljom, ne fizički sa foteljom, kao što su neki krali, već šta ja da radim sa tom odgovornošću? Šta ja da radim sa tom odgovornošću? I hteo bih da ponovim rečenicu mog ujaka koji je pametno rekao, ja mogu da upalim traktor i da razvalim vrata, mogu da uđem i u kabinet ako treba, ali šta ja da radim sa tom foteljom, odnosno šta ja da radim sa tom odgovornošću koja nosi taj položaj. Ja nisam za to sposoban. E tako razmišlja 90% srpskih domaćina. 10% bagre kaže daj mi fotelju samo da iskoristim i da izmuzem, da drpim pare i da bežim. Da napravim haos u Srbiji i da zaradim pare u tom haosu i da onda pobegnem na mesta gde vlada red. To je otprilike to. Tako da mi u stvari nemamo elitu koja se stvorila na prirodan način. Kako se stvara elita na prirodan način? Tako što iz tradicionalne osnove, iz sistema vrednosti koji donosi tradicija, se izdvajaju oni koji su najbolji u tom sistemu vrednosti.
koji je sistem vrednosti kod nas bio, podsećamo se, živim u srpskoj provinciji, odrastao sam u srpskoj provinciji, moji preci već više od 250 godina žive u zapadnoj Srbiji, učestvovali su u svim bojevima kojima se branila i stvarala ova država. Koje su to vrednosti? Pre svega čojstvo, da zaštitiš druge od sebe i da zaštitiš sebe od drugih, u drugom redu. Hrabrost, marljivost, požrtvovanost, poštenje, iskrenost. Dalje, izbjegavanje linije manjeg otpora. Posvećenost, pravdoljubivost, rodoljublje i eto da ne idemo dalje. To je to. Iz tog buketa vrednosti se rađa elita. Ne rađa se elita tako što ti uzmeš 700 hektara državnih vinograda i daš svome sinu. Ne rađa se elita tako to što ti odeš u Šabac i u jednom danu kupiš tri firme koje se bave kurirskom službom. Ne rađa se tako elita. Ne rađa se tako elita što ti uzmeš novac za dobro urađen posao, a nakon toga siluješ svoj narod kako bi tu stranu kompaniju doveo u Srbiju. Tako se ne rađa elita. Elita nisu ni oni prevaranti koji obećavaju narodu koji se davi, koji pruža mu ruku, on mu obećava da će ga spasiti, a u stvari ga svim silama se trudi da ga zamori i da ga pusti da se sam udavi. To nije elita. Prema tome, elita postoji u Srbiji, pupoljci te elite postoje, to je omladina koja sada je tu i ta elita u stvari treba da je omogućimo da nikne, da se stvori i da povede ovaj narod. Jer narod, u principu, ne mogu svi biti elita, jel da? Elita je u stvari jedan vrh, možda 11. deo od tog ledenog brega, onaj deo ledenog brega koji viri iznad vode, to je elita, ali sam narod gleda u tu elitu. Ta elita mora da bude pre svega rodoljubiva, i kad je narod pita šta ćemo da radimo, kuda da idemo, šta da činimo da se spasemo ili šta da činimo da budemo bolji, ta elita mora da zna odgovor, ali taj odgovor mora da bude u interesu građana Srbije, a ne da kao odgovor nudi nešto što je prepisala iz udžbenika Karla Marksa ili, ne znam, Kraj civilizacije, da ne nabrajam dalje i šta sve ne. Znači, taj odgovor mora da bude zasnovan na tradiciji, na interesima naroda Srbije, Srba, i mora da bude realan i sprovodljiv. Mi imamo u ovom trenutku ljude koji zauzimaju mesto, na primjer, istaknutih pojedinaca, ali ti ljudi nijednog nisu rekli idemo da rešimo problem onako kako može da se reši. Znate, ne može se rešiti problem okupacije govorancijama na okruglim stolovima. Ne može se rešiti problem okupacije ni pisanjem knjiga. O, napisao knjigu protiv okupacije. I? Pa ti trebaš tom narodu koji čeka tvoje mišljenje da kažeš idemo za mnom. Gde? Ne u šetnju, ne u crvene kartone, ne u govorenje poezije, ne u pisanje knjiga, ne u naučne radove, ne u vatrene govore, ne u mlaćanje prazne slame na medijima, već u akciju, na ulicu i rešiti problem. I preuzeti svoju sudbinu u svoje ruke. To je po meni najvažnija stvar u ovom trenutku i ko to ponudi Srbiji, za moje skromno mišljenje, to je elita. Svako ko kaže, da ponovim još jednom, ko pomene crvene kartone, ko pomene da će se rešiti problem okupacije na sudu koji nije naš, ko se oslanja na državne inspekcijske službe i organe koji nisu naši, ko pomene da će rešiti ovom problem, samo ti sedi kući, nemoj da se pomeraš i slučajno nemoj da izađeš na ulicu, to nije elita. Nije elita onaj koji priča bez ikakvog rešenja, nije elita onaj koji pokušava da nastavi postojeću toksičnu situaciju, nije elita onaj koji nije spreman da da svoj život za ovaj narod. To je to. Baš tako, gospodin Kuziću, hvala puno na vaše vreme. Na kraju ću neku poruku za kraj.
o principu sve što sam treba da spitam i naravno hvala na svemu što radite. U 3 minuta ili u 2 minuta dolazi teško vreme, bit će puno ljudi koji podvaljuju, koji glume lažne vođe, koji glume lažne proroke, koji obećavaju rešenja. Rešenje u okupaciji postoji samo jedno, a to je borba, borba i borba. Nema slobode koju će vam neko doneti. Rob koji očekuje da mu neko drugi skine lance, nikad neće dočekati slobodu, može samo da dočeka novog gospodara. Hvala što imam, gospodine Kuzoviću. Hvala vama na vremenu. Nema na čemu i drugi put, pa do nekih boljih vremena i malo manje vrućine, pre svega. Pa i mi moramo malko pomoći Bogu da, ako ništa, da bar mašemo rukama. Jasno. Hvala još jednom. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sledećeg viđenja. Svako dobro i prijetno. Prijetno.